Dakle, gospodin Prle lično, Dušan Mihajlović, nikada otpisan. Znam da se pitaš šta radim ovde, ispod ovog ćebeta. Istina je, draga, da ću prgnuti sada. Ali pre nego što se naljutiš ili zakukaš nos ili pobedneš, poslušaj me na trenutak. Neću se praviti da će ovo biti kao hod po laticama ruža. Pasulj, pivo i mnogo slatkiša, možemo pretpostaviti šta nas čeka. Vidiš, draga, prava ljubav nije u tome kako se dobro ljubimo ili kako upadamo jedno drugom u zagrljaje, kako putujemo zajedno na more. Ljubav je jaka ako su i loši trenuci zajedno lepi. Nećemo uvek moći da plešemo uz našu omiljenu pesmu. Govorim ti o trenucima samo kada smo prosti i grozni ljudi, kada trpimo jedno drugom grozne zadahe, kada te vodim ili me vodiš pijan u kući. Ako me ne možeš voleti u ovim trenucima, šta ćemo uraditi kada stvari stvarno postanu loše? Kada se namučim da te uopšte i prepoznam, kada svog sina pozovem imenom brata i vrištim zbog onoga što pogledamo, što vidimo u ogledalu. Da li me možeš voleti kada lekari budu rekli da neću preživeti do sledeće zime? U redu je, kažu, bit će snega, ja i tako mrzim da lopatam. Da li me možeš voleti kada te nateram da me sahraniš u majici na kojoj piše ja i Kurt Cobain smo sada isti? Ja možda ne razmišljam racionalno i ne znam kuda će stvari otići, ali da li me možeš voleti u teškim trenucima, kao što je ovaj sada, te ležimo ispod ćebeta i ja se pripremam da... Jesi to bila ti? Možda je glupo, ali obožavam te zbog ovoga. Ili kako bi Tonino rekao, donesi divlje mirise. Vidimo!